Jebova zlo. Pa kakva je to zajebancija, ne radite? Ej! Kako ti ja ovako izgledam, odlično. Imam ja negdje, zato mi iskopam. Ide malo do pošte, ajde, pozdravljam. Mislio sam da je Gaca tu, a nije. Može da Sam dobar. Sam dobar. Jes, odličan! Zaštićen 100%. Odličan, 100%, nemoj se korona! Šta je to? Kako je opet ga donio? Šta je to, Bog te, vidi. I ovako Vidi, si ružan. vidi bre, zrakšite, vidi bre. I ovako si ružan, još sad tako donja ti ustao od zone, prijetan ti ova karija. Evo je nova, pa dole od zone karija. Molim se, molim. Čekaj, ne vidiš se lepo sve. Stani vamo. Da stanem vam. Toliko... Stani ovo. Ko je ovo, Biljana? Pogledaj me. Ko je Šta zamagrio Pogledaj tako? me. Čekaj tu. Evo je Nije ništa. Propaganda. Sad treba da se neki drguš udari.